Что завтра отражи ассистент Тукомир Принц? Идеально, любовь. Dakle, Ahil je bio lijep čovjek. Kolega, i šta još? Skoro mister univerzum. Tapuje! Dosadni su mi dani bez tebe. Budi hrabar. Brani našu ljubav. Što vam ne bude jasno, objasnit ću vam obje ručke. Ti bi da prevrćeš ženska, ja da te čekam. Mudro, veoma mudro. Muški šovinizam. Dobro, dokle misliš da praviš tu decu? Dok mogu da stojim na nogama. To je roman moje mladosti. Žena mi se porodila. Sutra izlazi iz bolnice. A nema pojma s djecom. Pa sam teo da vas najljubaznije zamolim za nekoliko dana odsustva dok se ne snađe. Daj majke ti neku veselju, gase ljut ka pas. Jel bi ona znala koliko vi dolara imate na banki? Ščepala bi vas ko udar. Samo moram vam reći, ona je jedna od poštenijih. Neće sa svakim. I gazda još nije umočio. Čuvaj se.